Meštani Vodeničke ulice u Donjim Petrovcima od danas rešavaju jedan veliki problem. Biće asfaltirano 220 metara te ulice, put će biti širok 3 metra. Na ove radove čekalo se više godina, kaže zamenik predsednika Saveta mesne zajednice u Donjim Petrovcima Duško Čvorkov. Ovo je značajno za meštane Donjih Petrovaca, pogotovo što mislim da je ovo prva tek etapa koja planuje izgradnja puta prema Dobrincima, znači to bi odmah ovaj deo ušao u taj plan, što je isto predsednik naravno obećao da će u toku godine, nadamo se, uraditi. Ovi radovi finansiraju se iz lokalnog budžeta, sve u sklopu ugovora o redovnom održavanju ulica i puteva u opštini Ruma. Taj ugovor podrazumeva iznos od 32 miliona dinara, kaže Vladislava Stamenović, direktorica Direkcije za izgradnju opštine Ruma. Pored radova u Donjim Petrovcima, danas se obavljaju i radovi na asfaltiranju dve ulice u Buđanovcima. Postoji dugogodišnji problem, s obzirom da se nisu mogla obezbediti sredstva za asfaltiranje navedenih ulica i po zahtevu meštana i predsednika mesne zajednice, sagledali smo mogućnosti i završetkom ovih radova ljudi koji žive ovde će imati kvalitetniji život. Infrastrukturni radovi u opštini Ruma biće nastavljeni i narednih dana. Biće asfaltirane sve one saobraćajnice i putevi za koje su predsednici Saveta mesnih zajednica izneli da su problematični, a sve tokom sastanaka sa predsednikom opštine Ruma Slađanom Ančićem u proteklom periodu.